Jedan od najboljih i najinteligentnijih komentatora koji je ikada prošao kroz zadrugu, Dejan Dragojević, dao je svoj sud o druženju Ane Ćurčić i Zorice Marković. Zorica i Ana su se našle, vole piletinu i jedna i druga. Našli su se, lepi se za prste. Zorica dobro prenosi abrove, dobro ćoškari i to niko ne može bolje. Zorica ne veruje Ani i Zorica je svesna Ane. Zorici je to interesantno, ako je nešto bude drugo interesantno, ona će da se prebaci. Zorica može da je odbrani i da je pomogne. Zorica je jaka u realitiju, odbranit će je, pa je niko neće ni dirati. Ana je sebi našla saveznika, rekao je Dejan.